Ko u sendviču ja sam upravo iščupala. Moram da kažem. Sladak mi je te. Sladak ti je te. Bez ikakve šalu, bojila sam se, nikad tebe nisam bila. Kao? Digne na butkica 490. Moram da meni referman i dva posla, ali ja ne odustajem. Ovo mi je 10. Može bez slanine, molim tako Boga. Ja, nadam mu se sviđam, sigurno mu se. Dobro pojađi pol, ajde i odzenu. Mi dalje osjećam ostatke ustima. Mea, to je to, udeš se. Ja ti se sviđa devojka cele. Hello ljudi i dobrodošli svi u najnoviji video Caletov i moj. Okay. Hii, drugarice! Danas idemo da isprobavamo sendviče ili ti proteste. Sendvičari. Ne, ovako, stvarno idemo da isprobavamo najbolje sendviče u Beogradu. Pa ćemo ovo reći. Dobio genijalnu ideju. Znate kako na mitingima dobijaju sendviče na poklon. Mi tražimo danas miting da uzemo sendvič, da probamo, da vam kažemo kakvog je ukusa, ali nedelje ne znamo da li... Parizer mora biti u sendviču za mene. Za mene je vegetarijanski. Meni mora, ovako da mi ga napravi. Dobro. Tako da u svakom slučaju idemo da nađemo najbolji sendvič u Beogradu, a vidite zajedno sa nama. Ljudi, nisu vam ni rekli da idemo prvo danas, to je Bucko. Bucko, ja pošto sam debela stoka, ja ću prvi da preuzmem. Znate samo što je fore, ja ne znam da li u Bucko ima uopšte bez, mislim, tražit ćemo bez šunki, da vidimo neku salatiću bez mesa. Možda samo da dobiš lepinju, da se nogom u dupe udaraš. Apsolutno se ne postim u Bucku. Vidjela sam upravo da piše da primaju samo keš, to je malo minus, ali ja znam da su oni ovdje svakako prepuni, tako da ih boli uvo što sam ja dala minus. Uopšte nije minus, to je meni čak i plus, zato što papirom se papir ispravlja. Ne, nego zato što ti voliš na keš da dobije sve u trenutku. A ne znam što si primetio u posljednjem videu gdje smo jeli Kinez, da su ljudi rekli da si ti mršava. Kaže mi se čini, dete čini ti se, imaš mali telefončić polupani. Inače, bez ikakve šalu, bojila sam se, nikad ja nisam bila. Kao vidi nogu, vidi cepanicu. Cepane, panj! A zato što samo jedemo. Sad se radi, jedemo bucku. Inače, da, čovjek je malo tražio da li ima nešto posno, rekli su da nemaju posno, ali čula sam nešto mogu da napravi spečak po svojim stranim, tako da moći će. Recira red ničega. Lepinja. Ima i za vadeta, neka sigurno bi nešto. Dobro, ovako krenje, prije dobro da nema. Pa, u skladu nedelju u 12 sati. Kako se odličete što snimate nedeljom? I u golub. Dobar dan. Mi hoćemo dva sendviča. Jedan klasičan sir i šunka, iz drugog, ali može da se izvadi šunka? Može. Salata, koja ima bez mesa? Pečurke, susam, urnebes, vitaminska. Urnebes. A koju ćeš ti salata? Urnebes. Da. Neću urnebes. Koju ti hoćeš u svoju sa šunkom? Pileću kažu da je najbolje. Pileću. On će pileću. Još nešto? Ništa. Ništa, išta platimo. Hoćeš ti sendvič? 360. Hvala puno, znači prelo vrelca, to je duvaj galano. Ja obožam inače urnebes, bez šale. I plus, imaju tri salate bez mesa, jedna je urnebes, jedna je susam sir i jedna je neka pečurka s nečim. To je bilo. Ovo mi nije za proteste, ovo je više svečano. Ma je dobar. Uženica lagana. Baš mi dobar. Pa i ovdje nema P od pileta. Pilet je zalato iz djeca. To je mi najpopularniji nešto u Bucku. Dobro pojaži pol, ajde i ocenu. Nikako curi. Ja ću dati prvo. 10/10. Ukus sendviča 10/10. Ljubaznost 10/10. Brzina 1.000.000. Odmah nas je bukvalno uslužilo, odmah je bilo gotovo, čak i sendvič štopao, ne vreo. Bila je vrlo jasna, volim te ljude, to smo komentarisali u prošlom videu. Odmah, brate, ima ovo, ima očne, ne, kraj. Ovo ne. Jedino minus što nemaju opciju plaćanja karticama. Eto, to je lično moje mišljenje. Meni je 9-ka sendvič, pošto nije mi to, nije to to. Kao okej, ali mi nije sad da kažem... Ne. I ovaj brzina je čista 10-ka. Usluženi smo, znači, bukvalno malte ne preko reda. Tako da super i sendvič. Idemo dalje. Inače, moram da pohvalim, urnebes je jedan od boljih koji sam jela. Jako sam osjetljiva kad je urnebes u pitanju, zato što volim da bude ljutkast, ali ne preljut, ovo je bio savršen. Inače, dao je 9-ku, požreo ga je u stotinki sekunde. Lep je. Na imici da ispravim u 10, ali 9 i dalje. Sandvič mi je bio, mi dalje osjećam ostatke ustima. Pa naravno da osjećaš, to znači samo da je bio jaki pikant. Mekoću kifle ili ti tog peciva. Mogu ti reći da je lepo, iskreno. Ti znaš koji je naš najpopularniji video lano? Znam, izrubavanje parčeta pizza. To sam ti ja juče rekao. Daj, ne. Jao, ljudi. Ajde, koliko ima pregleda?
Skoro 700.000. E, znaš zašto? Zašto? Zato što je to pizza bila. Znaš da mi je neko napisao u komentaru ispod posljednjeg videa da si ti zaslužio više pažnje u medijima. Koliko hvala ljudima. Mogu ga preuzeti malo. Ljudi moji, ja sam i tekako previše pažnje zaslužio. Ja i pored svoje epske popularnosti nastavljam da snimam ovaj serijal, zato što vi nedeljom nemate šta da radite i onda prosto upalite Lanu Stanković koja ovako dođe. I onda da mene nije tu, znači da ja nisam kao svetla tačka u ovom serijalu. Dobro, ja sam po prirodi jedna mirna devojka. Svi razumeli? Ja sam po prirodi mirna devojka. Tako da ljudi moji, pišite u komentarima sa kojom ličnošću bi me zamenila. Ja tačno znam. Tačno znam ko bi ta osoba... Molim vas ako pogledam. Pa ne, pošto onda će pogoditi oni u komentari. Dobro. Jer kad se ugaci kamera reći, šta će ugasiti? Gde se ugaci? Medvedević. Jo. Jo, govedo, bre. O, taj ga, bre. Jo, idiotkinja, bre, jedna. Kako tako ne znaš, bre? Nazad. Upad u ruku. Ko ti dao dozvolu? Odmah apel na čoveka, nazad na kuću. Ja, lepo si se baš prekirala. Moram da kažem, hvala. Sladak mi je deta. Sladak ti je deta. Ili ja ako Leo ne udam u materijalu, ništa nisam uradio. Treće, treće. Ljubim sam udarila nokat kad ste ga udarila. Znaš koliko mi se zario taj tvoj isti. Slušajte ljudi, parkiram se, ja ilazim iz škola, idu pored kafića, sedi dečkom, devojka ne pita, porično sedi, to mene zanima. Prelepo. I ovaj, on kaže, pijete kafu, pa čime pita, znači da ga ne zanima i god, kaže, mene pita kako je tu stoj. E, udarit ćete auto. I ja kažem, ne pijem i sad razmišljam se kao to, parkaj mjesto od kafića, pa pita kao, moramo kupimo nešto da bi se to parkirali, ima da gledam, ne, ono je parking u zoni. Da, pizit će nas auto. I to nešto, mi se ispričamo, ne bita, i mi krenemo i ja da kažem u kameru, pored koliko sam se zabila noga. I ja kažem, sladak mi ide. Ne, on je ovako došao. Ovako je došao, lej. Ja kapiram, one tri gospođice. Ja, da li mu se sviđam, sigurno mu se sviđam. Sigurno je basio oko, a on ovako. A kaže, le, ne pijemo kafu, on. Ja, ono ško... Kao, nikad je neću izvesti, jevo. Nikad je neću, jevo, nikad nećemo ništa da imati. Ne samo mu to devojka, možda mu to sestra, drugarica, koleginica. Rođaca, rođaka. Čim je samo sa mnom pričao od nas troje, znači da sam... Ja ta. Ajmo kafu. I idemo na sandvič, pravim kafu. Na kafu. Da vidimo tu guzu. To je Javni Sar platio tu guzu, silikonsku. Yes, silikonsku. Znači, radio je dupe u Turskoj za 5000 evra. Jo, bože, upade ljudima u firmu. A ja se ovako nakreći. I mogu da pipnem samo za video. Pogledaj. Ovo je silikonska guza. Ej, znaš me malo boli, neprijatno ima. Ljudi, samo da vam kažem, pešačim jako puno. Ovaj... To Ana tamo, tek naša parking mesto, ona je kriva. Znači, ovaj serijal, ljudi, ja treba da imam trotinet iz GPK-a da ga izvadim i da idem trotinetom na destinaciju. I da stanem Ana i ja s tom na taj trotinet, on je veliki. I kao, probaj sa i kao, mi na trotinetu. Ekstra, znači, bukvalno, ljudi, zadihan sam, umoran sam, slomljen od života, ti ne znaš šta mene tišti. Ja znam što te tišti. Možda ima neki problem, sam imao. Vidi, ja sam shvatila da ovaj dečko što sam ga danas vela, stvarno dečko mog života, molim te, nemoj da mi ujebeš i to. Neću, stvarno ću se potruditi. Hvala ti. Ali idemo da sednemo kod njega, zvao te na date. Na kavu, da, zamislite, ljudi, idemo na date. Zamislite smelosti. Oni devojka. Smelosti čoveka sa onoj mudara. Znači da pozove tebe i mene i Anđi na date, ali mene s tobom na date. Nije vas zvao, samo je mene pitao da ja pijem kafu. Ljudi, ovo jako izgleda, ja bih prošao, ne bih uopšte ni znao. Da vidimo sandviče, šta imaju od sandviča, kreni da vidimo. Evo ja ću ovaj vege. Lano, kao da ulaziš u portal, a ne da gledaš. Vege. Ima znači razni, imaju minus, ne piše cena odmah, ajde. Pa znam i da mi piše cena pa nimiko ne uđe. Koji bi mi sandvič preporučili ona? Mi je butkica. Butkica? Aha. To je onako nešto najtradicionalniji kod vas. Oću to. A ja ću vege. Vege. Da, ti još ti neće. Neće. Dve vode, jedna skupa. Može, za ovde ili za ponuć? Za ovde. Za ovde, može i za 15 minuta. 15? Jo, pa puno mi je. 15 minuta, iskreno, 15 minuta. Hoćeš vodu? Ali sam je uzao dimljeni batik. Ne, butkica.
butkice, rekli. Butkice, butkice, to je tradicija. Dinjene butkice 490, a moj vege je 490. Wow, za 1000 dinara ćete biti. Ana, naravno, čeka najskuplje, da se ona moći tamo da... Jeste, ona je baš taktički igra. Ona je taktički i uvek zna, znači tamo da je najbolje iz 90. Mislim da se sećamo kineske hrane kako ona zna. E, to je malo baš to, za sve ono što je dobijala, top. Top. Ali ti, ovaj to svoj pogled. Ne. Nije tvoja šoljica. Gledao, malo mi se meni. Ne sviđa se. Ni malo, ni ić. Ni najmanje. Od 1 do 10, 2. 2? Ni da, znači možemo gledala čao, čao, čao. A danas sam stvarno obukla najkraći šorti na svetu jer sam definitivno... Znači, bukvalno cijelo dupe ispadne. Ja idem iza nje, krijem nekako, uspevam da prekrijem, ali ne možete kad je ona jako, vi kažete smršala, ona je kao vaš televizor plaza. Ja ne mogu ispred nje stajati. To sam obuzar, sam ih svežo uradio. Aha, pa ga landara malo. Malo ga luftira, pošto boli. A sad sam ju odradila, ali sa tim tijestom, kolačima... Mi možemo 15 minuta pričati dok nije... E, aj, čao! Moramo odmah da kažemo za ljubaznost, savršeno. Znači, savršeno. Smo dočekani, kao da su nas očekivali. I to, i na sve to, dobili smo opet ono što smo htjeli. Ljubazna, a od... Ti si pitala, imaš sandvič, preporučiš odmah. Odmah preporučila, na, odmah. Znači, šta, da. To im je najbolji sandvič koji ću ja jesti i prosto šarm, savršeno. Desno. Energija, hiljada. Možda je nešto što bi se reklo danas da ovako ljudi budu... Osravo, znači da... Obožam asocijaciju. Da ljudi budu ovako, mislim, ajde, vidjet ćemo da ne pričemo. A ne, s obzirom da je nedelja, da je jako rano, savršena energija, svaka čast. Vidi se da gospođa nije izlazila večeras, tačnije sinoć nije izlazila, nije se lumpovala, to ta energija pa jutarnja. Pa isto ko mi je, lego da spavam sinoć u 9. Ja isto, viš, ona parla sve jezike, sve. Divna. Ona meni ne permani dva posla, ali ja ne odustajem. Ne znam kako mi doživljavate ove vrućine od vas. Mnogo vrućine. Can you speak English? Ja, ali nije gledala na English, a da je tako stranac. I'm so sorry. I speak Serbian. I also speak Serbian. Oh my god, amazing, so excited. Jer ti se sviđa devojka sam? Jeste, mnogo si prijatna, mnogo si harizmatična. Mi inače snimamo serijal, ocenjujemo objekte, ljubaznost osoblja. Thank you. Znači... I'm late for the second part. Ona stvarno ne govori srpski. Pa ne govori srpski, ali više koja da se nekako. I understand the first, but the second. Ah, 50-50. No, 50. Jaka si mi ti, you so strong! Amazing girl, amazing. Divna. E, ovo je primer, što nismo imali prošli put, devojka se trudi da nauči jezik i radi ovdje tim. Savršeno, a ne kao... Pa reći sad na engleskom da snimamo serijal, idiote. Ljudi, vidite ovo. Ovo, kad sam video, to je to. Ja nikad nisam video ovako da čovjek stane i da gura. Ja stanem i čekam da se otvori. Samo da vidimo da li vuče. Jel, vidi vuci! Jel, vuci! Guraj! Sale, evo već daje svoj TikTok. My TikTok, my Instagram. Možda i napišeš dobro. Yes, it is. Ovo he's TikTok. Like really famous. Joj, kakva su ovo slova? Tastatur, oh, you see, it's English. English, yeah. A ti nemaš verifikaciju, ja imam, jel ti sad glupo malo? Mi, tu videos, tu accounts, live, my private, my business. Your business. I know you. No! I know you. Ja nema pojma ko sam. Znači, ona. Ne znam ko sam. You are so famous. You're so beautiful, by the way. Yes, thank you so much. But I'm not that famous as he is. Oh, zapratila si. He's like really popular. A mi? Mi follow. I will think about it. Mi follow, yes. E, bra. Vi, ne, nećete mi pozavati, još sam mi je draga. Predivna devojka. Thank you so much. Thank you. Bukvalno oprostit ću i ovo čekanje od 10 godina zbog toga što je ovo ligo fina. Presladka je. Kakva energija, mislim da Pera ovdje ima cijel video. Just that quickly. Kripljete nam je napravila da izgleda kao srce. Thank you. Iskreno izgleda baš lepo. Ovo je malo polovično srce. Inače, brzina na kraju nije toliko loša ocena. Nije ambijena. Nije bilo 15 minuta. Sigur. Nije bilo, da, bilo je i kraće. Bilo je 20. I još se nas zabavile između, ispod mi malo.
top. Ja 10. 9.5/10, sad ću joj kažem zašto. 10. It's really good, by the way. Maybe I would like more sauce inside or something like that. Sauce? Yes. Nego mi fali da bude malo sočnije, eto ajde tako da kažem. Ah, delikatazna nekada. I need to see the karma, can your lips to understand this? Mi top, mi amazing, savršen. Ako ste pregladni, idealno je za vas. Desetka čista, toliko je bogato, ima svega i meso je preukusno. Ovo svinja, pig. Yes. Pig. You know, it's jako pizza from Batak, so this part of pig. Ja, no, to sam definitivno 9.5. To što je brutalno, stvarno je brutalno. Samo bih ja volao da ima to malo sočno. Stvarno je 10. Yeah. Waffle. Thank you so much, da bi imao i poklon! Thank you so much! Relaks sam s pitom. Delo je malo, a nije ušte malo, to se najde čovjek. I da kažemo, bare meni, za sad u cijelom serijalu što smo snimali, najbolje se može najesti od sandviča. Bukvalno već, evo, ovo je drugi sandvič, meni je bukvalno top. I naj, mogu da kažem, ovo mi je možda jedna od najljubaznijih osoba. Da. Toliko prijatna došla da vidiš šta smeta. Kako nam se sviđa, ali nešto treba drugačije. Da se promeni, znači... Predina, svaka. Svaka čast. Kako zove objekat? Sandwich store. Sandwich store. Vrača. Što si ti smeš? Veliki plus poleti koji je izvor pića, čak pored Coca-Cola imaju i Pepsi. Ja pošto ovo pijem Pepsi Max? Ja ne volim Pepsi Max, ja volim Colu. Inače sam zbog svoje epske popularnosti dobio gratis. Lea pokušava da plati, zato što je njen serijal i nije toliko popularna kao ja, a ja samo sedim i ispred. Znači, ljudi, dali su nam sve besplatno. Sad ti ispred da smo mi ovo, ali stvarno nismo, potpuno punevam sa životom, potpuno smo spontano došli ženom dati sve besplatno. Mnogo je divna žena, mnogo. Predivna, majke mi. I desert smo dobili. I desert smo dobili i nosimo ga vaku sa... Nutella mi plasno podrigujemo. Došli na obećano piće. Šta ti je, kad ti piješ kafu? Sam jednom tri pilavice. Sale, idemo, ajde. A otišao na gazdu? Sale. Ona htjela da bude s njim uvesti. Ovo je zbog, šta je pora? Jooo! Kopirana! Editor, isto riba, joj, nisu mi ribe za mene. Ovo je malo manipulatora, ovo nemoj spet. Dobri, to. Koliko hoće njega? Prvo! Toman! Toman, ona voli starije. Kaže, hoće starije, ko će u životu. Reko, ne mogu ja, ne mogu sad. Ajde, molim. Pa kako otišao? Ja lepa, spremna za ozbiljnu vezu, za brak i tada. Bože, gleda da se tako... Daniel! Kuda? Mea, to je to, udeš se! Ja grubila! Rekla sam, a imala sam osjećaj, znala sam, nikad se ne tripujem, stvar! A evo, rekao da gledam! Sad će njemu pisat. Dali, ti dao moj Instagram. A vidiš što je zaključio, ne može ponuku da primi. Dali, jesi mu dao, jesi dao moj Instagram. Pa misli... Od moj. Glasov, ne? Ajde. Ej! Vid, neće se prihvati. Ajde. Znala sam da mu nije devojka, nego da je lekar radio. Kako se trudimo da mu damo Leo? Ja se trudim, ljudi, kunem se. Daj Bože, samo do kraja godine da bude vesel, a do kraja sljedeće braku. Amin. Hvala mi se, Marija. Vidi, vidi. A ne mogu riba u horoskop. Ma to si super, vidi ga kakav je to, gdje si prvo. Moja prva simpatija bio ribu u horoskop, istina. Sale! On je dalje prvo dadije. Rekla je, lagano ćemo to srediti, rekao je da si lepa. Kafa obećana. Javit će ti se dečko sa porukom kafa obećana, čovjek čeka da prođeš. Kafa obećana, to će ti napisati. I tako će ti krenuti s pićem kao spontano, sam sve dogovorio. Top, vlasnika pića će tu pijemo sad kafu svaki dan. I stigli smo u treći lokal za danas, u pitanju je sos. Ne, izvini, mi smo ovdje, sos sandwich. Ja. Zdravo! Ja sam pogrešila. You're welcome. Ja.
Ja sam se danas isplanirala da si još ima. You welcome, come on, come. E, ovako. Kevin, please. Evo ću, ljudi, ako nam se nigde se nismo najavili, ne znam šta. Nigde se nismo najavili. Nije dobar dan, kako ste da vas pitamo prvo to? Nikad bolje, možda ne bolje do sad ušio. Gdje se ženiš? Oženio sam se tri puta, sam ženjen tri puta razvođen. Bravo, evo ti četvrta prilika. Za razvod. A, za razvod, sad će sve žena. Ženi se razvod. Juu, ja teško, nije. Bravo, jesu horoskopu. Smije. Znači riba. Sad nevim šema. Hajde ovako, da nam preporučite jedan sandvič sa mesom. Osim ja. Kako se zove se Slavica, jer 29 godina, jedna sam se razvodila i to što. Zovem se Budimir Pragnić, živim na 44. zgradi, idem u stercijade gimnazije. Izbačen sa elektro... A, toliko sam dohodila da sam pao kod. E, izvini, pao sam imao neće, ali da moramo biti pred. Hajde, Slavica. Hajde, se vozim. Šta imaš? Da pijemo pivo i se vozimo. Kako da ne, kako da ne. I ja, možeš da nam pozdeš, vidim da su svi sandviči sa mesom, možeš ti nam napraviš jedan da nema mesa. Ajde pijemo se pivo, idemo kući, ajde. Ja zatvorio si? Zatvorio sam, da. Pa gde piš? Kako zatvorio? Kako je danas uvoče, ne laži nas. Ja moram sandvič jesti, to je zacrtano sada. Sale, vrati se, ne odustaj od sandviča, molim te, ako treba napad. Ne odustajem. Možemo mi i sami spremiti ako tebe mrzim. Znači, njemu neki dobar s mesom, preporučite, meni molim vas samo da je bez mesa. To je ona je vegan, da. Nisam vegan, samo ne ide mesa. Samo je bez mesa. Može, da. Ana, ti nešto mi. Mi ćemo začekati ispred, evo, za koliko je gotovo, otprilike, znate? 2, 3, 4. A ne znam, pa svogotvo ja znam, ne znam. Koliko Slavice, koliko ti se jede, znači jedan. Da li se jaja? Još nešto? Što god mislite da vi mi stavite, evo ja čekam. Samo ne može kobasica, alergična je. Alergična mi je. Ja. Ljudi, kune vam se, ne znam šta je ovo danas. Nek prilača toliko ljudi, pa šta je problem? Mislim da je šorc. Ti si pustila miris. Nisam u muškarima, i ženama, evo malo prim nam žera dadne sve besplatno. Ja kao muško osjećam njenu napaljenost, miriš. E, sad pa jesi, ja sam trenutno u terenu, kako ti. Šalim se, dobila sam to šta. Sala je prirodna stvar, svaka žena to ima, bože. I ja sam dobila. Leja je u teranju. Leja, inače, Slavica je u teranju. Daj da me udate za onog od malo pre, nijem. Ja sam već vezana za onog malo pre. Ja auto baš ne vidim. Sljedeća mi dalje nije gotov, minus kao kuća, to je prvo. Inače, kune vam se, morala sam se preparkiram jer sam stala od ulici na sva četiri, okej, okay. Nisam lepo stala, nije okej. Okay. I odrešla sam da se preparkiram. Znači, mi smo kružili. Kružili i vratili smo se, sandvič nije gotov, mislim, ne razumijem. Dobijemo sandvič ili dobijemo šta dobijemo? Pa šarm, šamar. Slavice. Samo nemoj da si mi uopšte napeta, bit će sve uvijek. Sada zoveš Slavice. Slavice. Ne sam kurim ti se. U 29 godina. Ne daj se generacije. Sve živo sede. Za mog budućeg dečka koji gleda ovaj video, ne, nemam 29 godina i ne, nisam se ne razvodila ni udavala, tako da samo... A ime joj je kršteno od majke, devojačka. Violeta, Slavica, Lea, sta. Da. Inače, znate nam iz prva simpatija ikada bila riba u horoskopu. Prva simpatija. A što gledaš, je li ti pisao ovaj? Pisao mi bre Joca novinar, gledam šta bi napisao. Šta je napisao? Da si Slavica da već je video svuda da je mnog dečka. Kaže, uslikali nas. Aaaa, nek. A vidimo da je ovaj pisao na Instagramu, ajde. Sala je video tvoju poruču. Ostao mi telefon u kolima. Stvarno. Kad ga pa ukodnese pa ćemo imati avanturu. Sala, to je tvoj glas, odgovorio čovek onaj. Šta je ovdje? Ma on je što mu je... Evo ga! Jaaa! Ljudi buda. Znala. Gizro momak. Ja ću. Jel ovdje? Ne moj da ne izgovaraš ti! Odima. Pa ko sam za ti ga sinovala? Ja, to sam za ti sam sinovala, nije obor. Ne, ja sam ti ga sinovala. Ja ne vidio da mu odgovori. Pa sad smo na radnom mjestu. A ti mu odgovori da bude. Pa sad nije okej, okay. Vrate, ne želim da mi se sad da mi svi čitaju poruke. Moja, niko nije pročitao. Znači, Lea, napravi mi sina. Kralja kokaina. Po svetlima kazina. Mi će da te sveće. E, ajde da vidimo ko će prvi da suda, ja ili Ana. Ja rekao, ja ili ti da se udam, e, tačno se zaprinuo. Ja sam se da moj dečko gledao.
Znači, dečko, Danilo... To ti je pomisliti da se muvaš nekim Danilom. Ne muva se sa Danilom, Davide. Ajde, zaprosi nam Anicu i da ja mogu korač otpivati svoju bombalinicu. Imam jednu kratku haljinu da bučem do sada. Onako svakako je dupe ispada, ne sekirajte se ništa, gratis ste ulici. Biće ono, znaš ono, kad dolaze pevači kao na svadbe, kao kad ne skriva se drugi. I hoćeš spektakularno da dođeš. I hoću samo paparaci da snimaju moj dolazak kako dolazi kod njena svadba. I onako poklon gigantski, a ja iskutim kao gratis. Ajde. Kako ti volim njemu. Ti peš bambolina, a ja. Ja kao igram i bacam se tamo pred familijom. Bravo. Čoveč, je li mi gotov sandvič više? Ti samo oni dva. Oni glancaju lokal unutra da bi mi mogli da snimamo pri premanju sandviča. Da bi mogli da damo minus. Ljudi, ako nemam se, nismo nikome rekli da ćemo snimati ove video. Ja ne znam odakle ljudima sve ovo. Danas ispred, oni su... Oni su pojeličani. Njih trojica čiste lokal. Njih trojica čiste lokal. A mi ne oce... oni ne znaju da mi ne ocenjujemo izgled lokala. Malo mi sad žao da ih, da ih razočam. Ajde da se ljubavno znamo, da malo mi je bio too much, iskreno. Ajde. Za moje standarde, bio mi je osmica mi je. Osmica? Da, zato što ne volim te momenta, to kao on se zezda, kao sad izlazi napolje, sad ti ga kao vraćam, znači... Da, znači... Za moje standarde ne, vrata da mi se sam žurila. Jeste, još pritom ti si Slavica u godinama. Sveš razvedena, došla dede sandvič, a on je bukvalno izbaci iz lokala. Znači ja i ti daj za ljubavu, to ću... Meni se ne sviđa uopšte, te fore ne volim nikako. Da, ne volim ja. Ja bih mu dao 5. 5 onako kao u školi. Na primjer, onaj dečko, sad bez sive šara, on je malo pet sa kafom, baš mi je bio super. U smislu, hoćete kapicu kao gratis. No, i da te smuvam gratis. Ne, ali da. Bio je normalan, dva pitanja, ćao. Nema sad, znači ovom ne volim. Da, da, vozi ti. Meni je žao, ne znam koliko se vidi na kameri, da li će Petar moći da zoomira. Ljudi, oni svaki krastavac jedan po jedan stavljaju. Oni su se toliko potrudili, kao da su došli, ja ne znam, iz Mišeli, oni ljudi radi za Michelin zvezdicu i sad ocenjuju ovo. Znači, oni ne znam što mi samo dvije budale koji skribavaju. Za šarm desetka, čista. Jesu se šarmirali, Slavice? Nisu. Nisu ali moram tvoje... da kažem, ja sam zaljubila, vjerna sam onom momcu. Aha, ona kafa za puneti. Ali šalim na stranu, stvarno se baš sve potrudio. Evo ga. I sad nam novi lik donosi, ajde se imi. Ja imam za? Ne, ne. Veganka. Ali ona je veganka, ne smije mesa. Ne, nema mesa pre, nisam veganka, vegetarijanka. Hvala. Hvala ti puno. Hvala. Ću ti? Može voda. Voda. Ti? Vodu. To je to, jedna voda. Iskreno moram da kažem, snim, molim te, baš izgleda lepo. Gledao me oči i ovo mi je mnogo finiji od... Mislim ne finiji, ovo mi se mnogo više sviđa od onog. Ovo mi je desetka. Kruto majde. E, hvala, hvala ti puno. Ajde, probamo. Toliko je sočna ova kibla i lepinjica. Jaja su brutalna, puno sira, ima i neki majonez, ja volim to da curi, da je sočno. 10 od 10. 10 kao kuća. Kad mi jedemo iz isog hotela. Nikad izgleda ne sviđa. Osjeti se tatar sos, natopljena je ova u tatar sosu. Ne volim susam, organski ga ne podnosim, ali dobro mislim što sam. Dobro, ti ne voliš susam. Ja bih dao sedmicu. Sedmicu bih dao. Mislim, sandvič po sandvič lep, ali jako se osjeti tatar sos, jako, previše su stavili. Zapravo ne mogu da mi desa, zato što mi nije kao u Bucku, iskreno. U Bucku mi je bio lepši. Nije mi. Pa hoću kažem, u Bucku mi je bio 10, a ne mogu da kažem za ovaj da je 10. 7. 9 mi ovaj. 9, nije mi 7, 9 mi ovaj, definitivno. Sad ide onaj deo kad ti nama govoriš da moramo negdje da idemo, da oni misle da još ne možemo pojesti le ovo. Da platim. Ljudi, pogodite šta, nisam platila ni ovdje. Slavice. A majke mi će da namještano kunujem se životom svojim. Slavice, da vidite dupe ne... Slavice. Ja bi joj dao se u lokal. Nije, spustila sam, vidi kako sam sad spustila. Hoćeš ja da ti snimamo zada malo, da vide publika malo. Žalim na stranu, ništa nismo platili. Čovek ovaj mi je top. Ovaj mi je top, ovaj se upoznala sam. Te pogledamo svoje. Ne, ne, u tom smislu, aha. Ne. Ovako misliš kao šarmer. Odličan je kao čovek radnik, kako se već zove. Super i oni malo premestite pogrešno, samo ja da. Ne umam toliko da se zezam, nažalost. Tako da, za lokal, stvarno visok ocen, ne znam što mi dali besplatno, još su divni, a nije mi jasno zašto mi se daje danas besplatno. Jesam ja danas bolja riba nego inače, sam bolja riba nego inače. Ne, nego kad dobiješ, pušaš neku energiju. Ali danas nešto specijalno. Pa, očigledno. A čak sam i zakopčana do grla. Ali nisi zakopčana. Dole si otkopčana skroz. Ne vidi se ništa. Vidite, deco, zatvorite oči, očevi. Nema, ali vidiš da je spušteno skroz. Aj kao šetaš malo. Vi ste, evo.
Pero... Ocrtava se ta, sve, ta figura. Ta figura se ocrtava, to što... Pero, ajde, molim te, samo ostavi ocenu za mene kolika sam riba od 1 do 10. Pero, ti se ne računa, ne ocenjuje, pero! Pero, ceni me. Pero, gde gledaš? Sram te bilo, Petre. Evo, hitna dolazi do tebe. Idemo. Cela da bi neko svoju za sad pogledom rekao. Niko te nije svoju pogledom za sad. A idemo u Lali Sandwich. Stigli smo u Love Sandwich. Udari me ti za... Idemo da... Ona plaća. Da izaberemo sandwich po preporuci. Ana, hoćeš ti sandwich? Naravno. E, mi sad smo došli ovde da nas uslužiš. Nećemo to snimati, ne brinu. Cale po preporuci, molim. Ja hoću po preporuci, ja sam kurman. Šta bi mi ti preporučila? Ajde, tezir. Ja hoću samo da je bez mesa. Znači može sir, može jaja, sve samo da nema mesa. Vegan. Manji, pras. Manji. I vodu mi dajte, molim vas, jednu. Sada ću ti Coca-Cola. Ja ću Coca-Cola. Ti, Mila? Pa tre, ovo drugo, šta je cale? Pa, još jedan Cezar sandvič. Znači dva. To je na preporuku tvoju. Kaži šta ćeš to? Ma šta mi date, bre? Ma šta mi da pa dajte kifu samo? Ma nešto mi tu smuljajte lepo i to je to. Šta mi mislite da je lepo, samo da je bez mesa, ja vam verujem 100%. Šta može pa lepo i onda ćeš posle ženu da oteniš negativno? Ne, ja hoću da mi ona pripremi kako ona misli da je lepo. Ona misli da bi trebalo da jedeš ko i ja, istina. A da šta ja mislim? Ja mislim da bi ti trebalo da budeš ugašen iz ovog serijala ovog trenutka. Nema veze, proći. Šta si u horoskopu tebe da pitam? Vidi se. Vidi se, baš se vidi. Dim. Baš se. Ej, isto ko ja zvoličam. Ne vidi se. Bravo. Ne vidi se. Bravo. Jer si mnogo si fina za blazon sapo, ali ovo dvoje... A šta si podznak? Ne. Ne znaš? Ti? Devica. Devica Marija, ko moja majka, isto. E, i kako ne štedi, kako voli njega. Koji sir? Hoćeš štede, obični, štipljeni? Može. Uzaj ti što hoćeš. Ja bi ti dao najgore, mi veruješ, Mico, kad mi tako dođeš u radno vreme moje. Ba ajde, no. Ja samo rukom, on već se plaši, gledajte, trese se već. Jest. Ja, i nikad nisam da je pijem dosta sa krivom. Može bez slanine, molim te ko Boga, Isusa Hrista, molim te bez slanine. Dobro, ali, može. Hoćeš nešto? Nemoj sa slaninom. Ne, ti možeš. Njoj, ona njoj može stavite, slanina, da, može. Njoj. Ja sam devojka od akcije, mogu da se slikam. Od čega si da? Devojka od akcije. Ja što sam devojka od akcije. Ova mala ime! Dolazi dovojče da kaže ja sam devojka od akcije, može slika ljudi, kune vam se kraljica, pa to u najavi! Ode mi to! Tu smo Mila, ne, nigde mi ne idemo. A imate vi veke poslije meni! Evo, samo da se da da Love Sandwich ima i cijel poslije meni. Tako da ovo je odlično, ima svašta. Lejne, energe, minus 10. Ljudi, kune... Koja plati, kaže žena, plaćaš sve. Plaćam. Plati, vidiš da... A ja sam se odvikla od plaća. Jeste, mislim da dobit će gratis. Nema moje Ivane ovde da talac. Kako? 1840! Ala ti vera Ivana, i treba da dereš ovakve. I treba da dereš ovakve, ne znam šta će, ne znam gde će. Da izvinite, deco koje... Bazu za jodma, ocenimo joj... 10, kao ja se zaljubio. U kojoj si se ljubio? U moj strelec. Zdjelica. Zaljubio sam mi. Kako se zoveš? Nikolina. Nikolina, ne. Nikolina, ne, ne. Još kad bi nam dala i... Ja ga pratim, tako da. Tako da nema. Znači, Sale našu devojku, ja naša dečka. Još Anu da udamo i da se ovaj serijal završi srećno. Jo, happy ending! Mi rasplakat ćete malo. Bila je dlaka u sandviču, ja sam upravo iščupala. Pored toga, za devojke su bile preljubazne, divne, 10. Predivne, znači skupo jeste, ali dobro, ovo je kao, vratno, zato što moraju da plati u galeriji mesta. Moj je baš lep, prelep je moj. I brze su bila. Brze su bile, šarmantne, vredi. Osetim dim ove kružene životinje. Deset. Niti je masno, niti je tamar. 9,5 zbog dlake. 9,5. Na dlake se ježim kad vidim. To mi je... Da, to se neče stvarno ugusat. Baš da, ugusat. Baš je pravi sam. Brzina. Ha? Brzina. 100. Nekako brzina. Hoće Cezar, neće Cezar. Napravi nam žena u Fulčini. Preslata, taj 19 godina, ima strelac u horoskopu. Bravo za tebe, Tamara. Veliki pozdrav, Natalija. Nije Natalija, Nikolina. Nikolina, veliki pozdrav.
Dragi ljudi, ovako, razmišljali smo da li da idemo na još jedno mjesto da probamo sendviče, da. Međutim... Rešili smo. Rešili smo da za ovaj video bude to iz kog razloga. Mislimo da će ovo jako da nam se svidi. Da. Želimo da snijemo i nastavak, odnosno part 2, ukoliko se naravno vi slažete sa tim, vi nam to pišete u komentarima. Vrijeme je da ocenimo od prvog ka... Prvi mi je onaj tamo gdje ona žena priča na engleskom. Definitivno. Definitivno, najjača. Sam dala nižu ocenu u smislu za ukus sandviča, ali kao... Globalno. Sve je ugođaj, definitivno. Prvo mjesto, ja, drugo mjesto mi je Bucko, treće mjesto mi je... Drugo, Bucko, da, treće... Treće mi je ono sos. Malo pre, sos, i ovo mi je posljednje iskreno. A ne, ne, meni je posljednji sos, a ovo mi je... Ali, reći. Iskreno da kažem, nigde mi nisu bili loši sandviči, sudu smo bili jako nigde, dobri. Da. Mislim da ovo video inače sa najvišim ocenama. Sa najvišim ocenama da. I sa najviše dobrih ocena. Neko ko prvi put gleda video misliće da mi inače dajemo ovakve ocene, ne. Znamo baš da dajemo nekada i dvojke, trojke, četvorke. Iskreno, sandviči u Beogradu su za svaku preporuku. Da, su za picu rekli da nema dobrih sandviča, stvarno ima prostora. Tako da sve preporuke za sandvič, ukoliko vam se svidi ovaj video, ostavite komentar, like i subscribe. Tako je. Ćao!